Ovaj, da, posjetnice naših zvanica. Ferid Avdić, Ana Bekuta, Mitar Mirić, Lana, Snežana Đurišić. Ma izvinite, jel to neko hrče? Ne, Sertozo, ja malo kašljucam. Dobro, Goldi. Ko se još najavio od naših zvanica? Evo, Dobrivoje Topalović, Aleksandar Ilić, Vera Matović, Kemiš, Cune je na putu. Na putu. Hvala Bogu da se malo odmorim. Nego, ma jel to neko hrče? Ne, Sertozo, ja malo kašljucam. Kašljucate. A šta je sa Vesnom Zmijanac, pa sa Coricom Brunclik, pa šta je sa Almom Altom? Dolaze. Ma ipak neko hrče. Ne, ja malo kašljucam. Dobro, Goldi. Ko vam je ovaj? Pojma nemam, Sertozo. Sve mi je jasno. To je onaj s kim ste proveli prošlu najluđu noć i mislim da se zove Zoran Bečić. Ja nisam. Jeste, jeste. Vi i on. Gledao sam vas na televiziji. Uništili ste ga svojom lepotom, spavaće do 1. marta. Jao, nemojte. Nema problema. Dobro večer, dragi gledaoci. Program može da počne. Mi smo ovde, a vi gde ste? Tu smo dakle svi. I srednji, i stari, i mladi. Punim srcem vas pozdravljamo u svečanoj folk paradi. Svaki pevač koji je stiga jeste stvarno prva liga. Voditelji nikad bolji. A što se vas tiče, tu ne treba priče. Što rekao Gary Cooper, svi ste super. Za ovo veče neka svečanu traku preseče Dragana Mirković. Te onaj me gleda, te onaj me
te više, ali ja te ne dam. Čuvam te u srcu, tu je tvoje mesto. Nema te više, a stalno te gledam i sa tvojom slikom razgovaram često. Progovori sliko, da još jednom čujem dragi glas. Petrović, da li vi znate da su kazne od pre dva meseca uduplo petostručene? Nema problema, nemam ništa protiv da peva pet puta Dobrivoje Topalović. Obožavam ga. Nema te više da sedneš do mene, da ispuniš smeho svaki puta kuće. Nema te više, nema tvoga glasa usred moje tuge, da mi zacvrkuće. Progovori sliho, da još jednom čujem dragi glas. Progovori sliko, da još jednom čujem dragi glas. Progovori najmilija moja, u tvom glasu da potražim spas. Drugarice Petković, kad ste vi dobili dozvolu? Danas, druže milicioneru. To vidim, ali... u koliko sati? Nema te više, a ja nemam snage sa umornog lica suze da obriše. Nema te više, a moram da živim za tebe, da živim za tebe, da više. Progovori sliko, da još jednom čujem dragi glas. Progovori najmilija moja, u tvom glasu da potražim spas. Progovori sliko, da još jednom čujem dragi glas. Zašto stalno pucketaš prstima? Da oteram krokodile. Krokodile? Yes. Pa ovde 10.000 kilometara u naokolo nema ni jednog krokodila. Pa vidiš kako je ovo efikasno sredstvo. Sad ja tebe nešto da pitam. Pite. Kako možeš da dozoveš neku lepoticu iz bajke? Kako? Kako? Vrlo jednostavno. Pozovem Snežanu i sedam patuljaka, pa onda viknem iš. Iš? Da, iš. Patuljci se razbeže, a Snežana Đurišić ostane. Iš! Možda će vreme čežnje da prođe sa naših lica.
Da sam imao trubu, pratio bih. A gde ti je truba?
Trampio sam je za ovaj moped. Ja, koja budala pristala na takvu trampu? Koja budala? Moj komšija, stanujemo zid do zida. E, onda ga potpuno razumem. Zlato, dušo, kad tako sve dobro razumeš, ja bih se još nešto trampio. A šta to? Pa to da ti malo odeš, a da malo dođe Vesna Zbijanac. Šta se tu može, šta je tu je? Srce za srce neće da čuje, šta se tu može, šta je tu je? Nevera moja, bio si ti, zabluda moje mladosti, ničega nema među nama ni tu. Da vas vjetnim sa
srcima svetim čekat ćemo, draga mi. Čekat ćemo zore, o svi što se vole, sami, draga, ja i ti. Čekat ćemo zore, o svi što se vole, sami, draga, ja i ti. Izađi, mala, izađi, mala, izađi, bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Izađi, mala, izađi, mala, izađi, bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Sreći smiti, neće više biti sam. Ljubit ću te dugo, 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 najljepši bit ćemo par. Ljubit ću te dugo, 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 najljepši bit ćemo par. Izađi, mala, izađi, mala, izađi, bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Izađi, mala, izađi, mala, izađi, bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Peri Davdić, ko da ga je Tozec učio da peva, bre? Nemojmo sad pretirivati. Dobro, ajde, nema problema, nema problema. I da te pitam. Pitaj, ali samo jedno pitanje. Jedno? Jedno. Koliko je udaljeno Sarajevo od Beograda? To je to, 328 km i 70 cm. 70 cm? Kako si to izračunao, Boga? To su već dva pitanja. A ja sam hteo još da te pitam nešto i za Nadu Topčagić. Za nju me pitaj, pitaj me za nju. Čekaj, bre. Rekao si samo jedno pitanje. Smešila, još sam mlada, možda sam pogrešila. Izvini, izvini, izvini što sam pogrešila. Izvini, dušo, izvini, za moju tugu ne brini. Stranicu novu okreni, više se ne vraćaj meni. Izvini, dušo, izvini, za moju tugu
gorela, to je zato što sam te volela. Izvini, izvini, izvini što sam te volela. Izvini dušo, izvini, za moju tugu ne brini. Stranicu novu okreni, više se ne vraćaj meni. Približnih godina, al poslušaj svoga druga, nije ona jedina, nek prestane tvoja tuga. Što si vino, što si žene, tako rano odbacio? Mlad si da ti život mene. Ženskom se carstvu predaj. Što si vino, što si žene, tako rano odbacio? Mlad si da ti život mene. Aca! Aca! Ma slušajte, vi meni prodajete papagaja, a on uopšte ne govori. Ja ću da vam prodam papagaja koji ne govori. Govori nego je zanemeo kad je čuo pošto ću jeftino da vam ga prodam. E, nije važno, neću ovoga, uzet ću ovog žuto-sivo-crvenog. Može, samo morat ćete pored njega da uzmete i ovog zelenog. A zašto? Zato što ovaj sivo, žuto, belo, crveno, crni govori samo španski, a ovaj zeleni prevodi na naš jezik. Kaži Ana Bekuta. On će da kaže Ana Bekuta. Ja ću da kažem Ana. Ana Bekuta. Koji snažno duva, treba mi neko ko će da me čuva. Ja sam bez tebe ko na vetru ruža, treba mi neko
da mi pruža. Časovi za društvo, oko mene ste vi, dragi moji, poneka balerina. A oko Branke Sovrlić, kako ona kaže, momci lete, momci lete. A ja? Oh.
Slušajte, doktore. Dok ste gledali veliki narodni orkestar RTB-a sa Ljubišom Pavkovićem i Branimirom Đokićem, ja sam videla da ste uzeli samo jednu moju kiflicu. Uzmite još, molim vas, fantastične su. Uzmite, izvolite. Da, sjajne su, samo, draga moja, ja bi ovako da se ne gojim. A osim toga, hteli ste nešto da me pitate za vašeg muža. Da, jeste. Znate, moj muž strašno voli da posle dobrog ručka zapali cigaretu. Dobrog ručka? Nemojte brinuti, draga moja. Jedna do dve cigarete u toku godine, zbilja mu nećeš. Šta vi hoćete time da kažete, molim vas? Ili vi hoćete da kažete da ja nekom dobro? Jer ste to hteli da kažete, molim vas? Nisam to hteo da kažem, nego hoću ove vaše specijalitete da podelim sa šarmantnom Lanom. Dobar apetit. Da vi vidite kakav ja apetit imam kad neko drugi časti. Da ovog puta časti Vera Matović. Pitao me samo da li bih htela da se zabavljamo.
Brunslik sam evo kupio, ali ja još nešto da kupim, znate. Šta bi to bilo? Šta, pa recimo, pošto je ovaj motor? 50 miliona dinara starih. Da ne prodajete uz njega i deo autoputa mu. Recite vi meni, imate li vi nešto skromnije da mi ponudite? Naravno. Kaseta Alme Alte i to sa baletom. Sjajno. Kasetu mi upakujte, a balerine ću da povedem ispod ruke. Sam se sa mojim burazerom, on ima fabriku pića. Jer i šta ko radi? Šta ko radi? On puni flaše, a ja i praznim. Što nigde mira nema, pa
to je priča stara. Ne daj se srce, ne daj se, vreme nastanka. Ne daj se srce, ne daj se, nema povratka. Ne daj se srce, ne daj se, vreme nastanka. Se srce, ne daj se, nema povratka. Priča se daje s drugim, tuđe je ruke grle. Al srce to ne čuje i neće da veruje. Priča se daje s drugim, tuđe je ruke grle. Al srce to ne čuje i neće da veruje. Ne daj se srce, ne daj se, vreme je nastanka. Srce, ne daj se, nema povratka. Thank you.
bataša i kod tvoga taje kao rosa brazde gubio se rado voleo bez nade prođe vreme a srća ne osta od života imao sam dosta. Od života
Romo ševeda, Romo ni vidi pivicu, Romo ni gleda, da mala svega pošali za njega. Skoči mi momčeta, Romo ni vidi pivicu, Romo ni gleda, da mala svega pošali za njega. Thank you.
Kad se setim noći, kada ugledo sam oči, oči plave kao san, kao majski dan. U toj noći čarobno, tiho pevao sam njom, šatao sam oputom, nežnom plavetnom. U mom srcu budi žal, jer te ljubim ja. Kreola, ti si moja ljubav sva, moje duše čežnja sva, moga srca sad već je prošlo sve, ostalo je samo sećanje, sećanje na ljubav tu, milu kreolu. Kad se setim sreće, moja više doći neće, uvek vidim oči te, nežne plave tme. U mom srcu budi žar, jer te ljubim ja. Kreola, ti si moja ljubav sva, moje duše čežnja sva,
Bekrio, a što si mi poranio? Dobro jutro, moj Bekrio, a što si mi poranio? Ej, Mario Be, Mario Be, Mario Be, rumpo mi dragi dom zove. Ej, Mario Be, Mario Be, Mario Be, rumpo mi dragi dom zove. Evo idim iz kafane, lečio sam srcu rane. Ej, Mario Be, Mario Be, Mario Be, lumpo mi dragi dom zove. Ej, Mario Be, Mario Be, Mario Be, lumpo mi dragi dom zove. Otvori mi prozore, da te ljubim dozore. Otvori mi prozore, da te ljubim dozore. Ej, Mario Be, Mario Be, Mario Be, lumpo mi dragi dozore. Ej, Mario Be, Mario Be, Mario Be, lumpo mi dragi dozore. Moja domovina. Moja domovina je najlepša. Moja domovina ima 5 republika, 2 pokrajine i 1 republiku van pokrajina. Moja domovina se nalazi na Balkanu između realnog socijalizma i trulog kapitalizma. Moja domovina se graniči sa 7 država spolja i sa 8 država iznutra. U mojoj domovini žive narodi, narodnosti, etničke grupe, pojedinci i studenti iz Grčke. Do nedavno smo živjeli u bratstvu i jedinstvu, a od nedavno živimo u zajedništvu. U glavnom gradu moje domovine donosi se sve odluke važne po moju domovinu koji su donete u glavnim gradovima Republike i Pokrajine. Ukoliko se te glavne odluke ne usvoje u glavnim gradovima Republike i Pokrajine, one se ovamo i ne donose. U glavnom gradu se donose samo već donete odluke. U mojoj domovini je na vlast radnička klasa. Mnogo se vodi računa o interesima radničke klase na vlasti. Od interesa radničke klase važniji su samo lični i grupno svojinski interesi. U mojoj domovini su najbolje plaćeni radnici u neposrednoj proizvodnji, pod uslovom da su na privremenom radu u inostranstvu. Moja domovina ima izvesnih teškoća i problema kao i sve druge zemlje sveta. Ekonomske teškoće su naše, a dugovi su zajednički. Moja domovina ima prirodne lepote. Prirodne lepote su lepša polovina moje domovine. Svake godine jedna naša prirodna lepota ode do Londona kao mis da vidi London. U mojoj domovini su neki za kritiku svega postojećeg, dok su drugi za hvaljenje svega postojećeg. Moja domovina se nalazi tu negde, između svega postojećeg prvog i svega postojećeg drugog. Bez obzira na sve to, ja bih za svoju domovinu dao. Dao bih svih 6 republika i 2 pokrajine. Oh,
Videli kako svira ovaj dečak? To je Stefan Milenković, mladi violinista, jedan od junaka prošle i nadam se mnogih sledećih godina. Jedan naj dečko, sve ono što, recimo ja nisam. Ja sam veliki, on je još mali. Ja sam crn, on je plav. On ima 7,5 godina, ja imam 8 godina staža. Ja sam užasno loš sa svojom gitarom, bolji mnogo sam odbran i on je pravi virtuoz na svom instrumentu i večeras ćemo nasvirati. Šta ste? Meditaciju odnosne. Izvolite. Ja sam evo već desetak minuta pristojan i mislim kad bi to svakom pošlo za rukom da bi bili u proseku strašno fini pristojni u 85. godini. Dobro sad lako je naći dobrog krojača i frizera i dobrog berbera, doterati se, ali kako bi uspio da nađem nekog da me nauči da pevam kao Miroslav Ilić? Mogu ja. Pa sad... Ja sam teo te zamolim, ako mogu to samo... To lepo stajalo. Pa dobro sad to ovo je. Samo jednu strofu iz drugog plana neđa. To lepo. Pa nova kuša. Aj, obrija se. Trudim se. Ova noć ima čudnu moć. Daj mi sve, u ovoj noći sve, sve, sve. Ova noć ima čudnu moć. Noćas mi se luduje, noćas nema sna. Noćas čašu ljubavi ispimo do dna. Ova noć ima čudnu moć. Daj mi sve, u ovoj noći sve, sve, sve. Thank you.
luduje, noćas nema sna. Noćas čašu ljubavi ispimo do dna. Ova noć ima čudnu moć, daje sve, u ovoj noći sve se sve. Noćas nema sna, noćas čašu ljubavi ispimo do dna. Ova noć ima čudnu moć, uzmi sve, u ovoj noći sve se sve. Hvala ti puno, Miroslav, baš ti hvala. Živio, Đale. Uvijek si dobro došao. Muzika, ali neki drugi igraju.